Ne da ovaj YouTube, brate, da koristiš nikakvu muziku, samo mogu da te tuže, da ti obrišu link, da ne daju ti jednostavno da snimiš taj spot. Ne znam šta htio sam nešto da vam kažem. Izađimo na izbore, ljudi. Ako vam je dobro, vi sedite kući. Ako želite decu da ga vidite na Viberu samo, sedite kući. Izađimo, glasajmo, promenimo.